Mi smo raspisali jedan konkurs za izbor direktora. I onda su našli neke sasvim nebitne sitnice, poništeni konkurs, mi smo prihvatili, raspisali ponovo konkurs. I sve urađeno u skladu sa zakonom. Ministar krši zakon, ne imenuje direktora po konkursu, imenuje lice koje ne radi u našoj školi. Mi nemamo protiv nikog, niti imamo ovaj jednu lošu riječ da kažemo protiv bilo koga, ali nije u redu da ministar krši zakon. Ministar je nama ovdje napravio ogromne probleme, ljudi su postiđeni da ministar ne dozvoljava da sprovede njihovu izbornu volju. Ja vas molim da gospodinu Smajloviću dozvolite da uđe u školu jer ima rešenje ministra. Mi smatramo da je odluka nezakonita. Mi smo pokrenuli postupak. Školski odbor je u subotu doneo odluku da se protiv ministra pokrene krivični postupak. I dok je god postupak, mi ne dozvoljavamo da gospodin uđe u školu. Mi snosimo odgovornost za to i hoćemo da dokažemo ministru da treba da poštuje zakon. Zakon je iznad ministra i sviju nas. On treba da riješi konkurs i da imenuje Guđević Zahira. Jedino tako mi prihvatamo. Da. A samo da vam kažem još ovo. Lice koje dolazi iz druge škole da preuzme odgovornost da vodi ovu školu, s obzirom da se sad raspisuju konkursi, nema nikakvu obavezu da uposli ljude koji su ovde godinama radili. Normalno, možda bi on i htio to da uradi, ali neće moći od onih ljudi koji su ga poslali, daće mu spisak da njih mora zaposliti. Čitavo je poent u tome, mi nemamo protiv nikog ništa, samo želimo da zaštitimo ljude koji su radili ovde godinama. Ovde se ne radi... Ovo su sad bez pitara. Dobro, ovde se ne radi o jednoj osobi, radi se najmanje od 25 osoba koje ja garantujem mojim životom da će izgubiti posao u ovoj školi imenovanjem lica koje ne radi u ovoj školi. Eto, toliko. Pa čim ne poštuje zakon? Hoću na ovo da odgovorim, čekaj. Čim ne poštuje zakon? Ko to tvrdi da ću ja distiram ove ljudi sa poštom? A da, Safete, vi ste vi zakonito izabrani ili niste? Mi smo došli ovde da branimo... Safete, možda bi ti htio da ih ostaviš, ali nećeš moći. Jer će ti ljudi kazat, mi smo te poslali tamo i ti moraš da uradiš ono što... Zašto ste te poslali? Eto, već Sajo si dozvolio da imaš komandanta odmah. Ne, ovo je... Ništa, u redu. Ovo je radnica... Nema šta, on nema šta da se obraća, nema šta da odgovara. Ovo je radnica ministarstva prosvete, nema nikakvih... Načelnice vaše, da... Mi ne želimo nikakve tenzije. Mi nećemo to, ja sam hteo da kažem na ovo. Slažem se. To nije tačno da ću ja bilo koga disteram. Safete, ne možeš ti zaštitit niko, ti ćeš dobiti nalog. Mi branimo naša prava. Mi nemamo protiv tebe ništa. Mi nemamo protiv vas ništa, po osobe imamo protiv ministra koji je... Nemojte ništa. Hajmo, završeno. Nemojte, ovaj. Doviđenje, prijatelj. Ne, ne, ne. Pa, ne, ne, ne.